cilju nastojanja da pomognemo našim preduzetnicima, pre svega vlasnicima malih i srednjih preduzeća. Danas smo u dogovoru sa Niškom univerzitetom i predstavnicima Evropske mreže preduzetnika u Srbiji organizovali jedan skup na temu internacionalizacija malih i srednjih preduzeća kroz projekat podrške malim i srednjim preduzećima kroz Evropsku mrežu preduzetništva. Cilj je da najpre upoznamo naše preduzetnike sa svim onim što radi Evropska mreža preduzetnika, sa jedne strane, sa druge strane da im pružimo mogućnost da uđu praktično u bazu podataka Evropske mreže preduzetnika u Srbiji i na taj način sklope možda neke buduće poslove sa firmama koje su van Srbije. I to ne samo sa firmama koje su iz Evropske unije, već i sa firmama iz bivše Jugoslavije, ali i sa firmama iz Turske, Rusije, arapskih zemalja, svi oni koji imaju uvid u ovu bazu. Mi želimo kao opština da na svaki način pomognemo da što više preduzetnika što bolje posluju i da na neki način izađemo iz tog nekog zatvorenog kruga u kome se uglavnom mi ovde krećemo u Pirotu, jer ako naši preduzetnici mogu da rade za najpoznatije svetske firme koje posluju na ovom terenu kao što je Michelin, zašto ne bi mogli da pružaju svoje usluge i nekim drugim firmama, a da te druge firme u stvari možda i ne znaju šta se sve radi ovde u Pirotu. Tako da svi oni koji se bave na bilo koji način nekom vrstom proizvodnje su dobrodošli i mi ćemo naravno u narednom periodu nastaviti da im pružamo podršku i da praktično pružamo šansu njima da se na neki način internacionalizuju i da na taj način dođu do možda nekih novih klijenata za koje do sad nisu ni znali da postoje.